Dobro veče. I ovo majsko veče smo sa vama i ovo majsko veče smo uz vas, dragi prijatelji. I potpuno sam siguran da ćemo onako zajedničkim snagama i ovo divno veče provesti zajedno uz pregrč dobre i kvalitetne muzike. Poštovanje, moje ime je Mirko Pučijašević i večeras ću biti vaš domaćin. A za sam početak, orkestar Ambasador. Dobro veče, momci, dobrodošli. Kako ste mi elegantni i lepi? Dobro. Verujem da ste spremni za još jedno druženje u okviru vaše omiljene emisije koja nosi naziv Ispuni mi želju i večeras ćemo ispunjavati upravo vaše muzičke želje. A kako ćemo to učiniti? E pa lepo. Ovde je laptop, dobro već znate da možete da šaljete vaše poruke putem naše zvanične stranice koja nosi naziv Ispuni mi želju, jedan like i slobodno možete pisati upravo na ovoj stranici neki komentar, neku poruku i ono što je najbitnije i najvažnije muzičku želju. Tri sjajne goste imam večeras i kao što rekoh malo čas, potpuno sam siguran da ćemo se sjajno, više nego sjajno provesti i u ovom izdanju emisije. Ako vam se dopadne, onda je pogledajte u još tri reprizna termina. Dakle, prvi reprizni termin je utorkom od 14:00, naredni četvrtkom od 14:00 i posljednji treći je nedeljom od 13:00. Sve to možete gledati naravno i ekskluzivno u okviru naše televizije. Za moj izgled i večera se pobrinula stalna ekipa, moji stalni, dugogodišnji, sjajni saradnici, pre svega butik A&A koji se nalazi u tržnom centru Piramida. Ja vam od srca preporučujem da ih posjetite. Butik ekskluzivne muške garderobe i, draga gospodo, ako želite da budete u trendu, pravac u tržni centar Piramida i butik A&A. Tu su i ostali moji saradnici, frizerski studio Ambo Ars i frizerski salon Jovana i kozmetički salon Ema. Hvala mojim prijateljima i na samom startu da pozdravim moje više nego odlične kolege koji su uvek dobro raspoloženi da sarađujemo zajedno i da prosto tim zajedničkim snagama i fantastičnom energijom odradimo što bolje emisiju i da vam prirodimo još lepši ugođaj. Dakle, i za moje divne kamermane i za kolege u režiji i za sve zaposlene naše televizije. Dakle, jedan pozdrav ovde iz studija 1 upravo ove televizije. Dakle, tri sjajna gosta i puno dobre muzike i to uživo. Spremite se i kao što rekoh, muzičku želju očekujemo, muzičke želje očekujemo. Verujem da ćete uživati i da ćete biti u krugu vaših najbližih i najdražih. Naša televizija uvek za vas sprema iznenađenje i trudimo se da ispunimo vaše, ne samo muzičke želje, nego želje da dovedemo vaše omiljene pevače, ljude koje vi volite da vidite, da čujete i da saznate nešto više o njima, što da ne. Dakle, prva dama koju ću predstaviti večeras je najmlađa, ne samo večeras ovde, nego i u Grand produkcija, rekao bih ja možda i na estradi. Ali ne manjka joj glasa, talenta, fantastičnog vokala. Tijana Milentijević, molim vas, gromoglasan aplauz za ovu divnu mladu damu, da te poljubim. Dobro mi došla. Hvala. Bolje snašla. Dobro raspoložena? Da, tako je. Ima li treme? Nema treme, nema potrebe. Tremu si prevazišla još tokom takmičenja. Da li si i za vreme takmičenja imala tremu? Imala sam tremu, ali ne kažem da ja sad nemam baš nikad, ali sad trenutno nemam. Došli smo ovdje da pravimo žurku i da uživamo. Tako je. Znaš da je ovdje kod mene uvijek opušteno, onako veselo, raspoloženo? Da. Kakvi su komentari bili od prethodnih tvojih gostovanja? Šta kažu prijatelji, fanovi, publika? Pa svi su zadovoljni, iskreno. Uvijek me prate. Moji najbliži uvijek znaju da gledaju i ostali ljudi hvale me stalno, tako da hvala im na tome. Evo, iskoristit ćemo priliku da pozdravimo i tvoju porodicu. Imao sam to zadovoljstvo da ih upoznam. Zaista su divni, pa eto, mašimo im, oni nas sada gledaju, je li tako? Divno. Tijanice, šta ima novo kod tebe? Ima nova pesma koju, nažalost, nećemo moći večeras da čujemo iz tog razloga, jer mora prosto premijerno da se otpeva u okviru emisija Tvoja izdavačka kuća, ali ne znači da i nećemo pevati kroz ovu emisiju. Da, pevat ćemo i neki narodni put, ali uskoro izlazi nova pesma koja se zove Što ne boli život nije. I radio je Zoran Tutunović Tutun i moj kolega klavijaturista Ivica Dimitrijević. Verovatno te sve moje kolege pitaju kako prosto uspeš da napraviš balans između privatnog života, škole i posla. Pa i nije to tako teško. Sve se može kad se hoće. Uglavnom. Pa ništa to nije teško. Ne znam, ja sam ostala normalna, prizemna, kao što sam i bila i pre nego što sam bila u takmičenju, tako da nastupa generalno ima najviše vikendom kada ti ne ideš u školu, ili tako? Pa da, uglavnom su vikendom, ali desi se da imam i preko radnih dana. Tu su televizijske emisije, pa profesori to pravdaju? Pravdaju, pravdaju. Imaju razumevanje. Imaju razumevanje. Kako momci reaguju sada kada si poznatija? Pa
Pa ne znam, kako koji. Kako koji? Da. Jesi ti strožija prema njima? Jesam. Tako i treba. Hajmo aplauz za Tijanu. Hvala ti puno, izvoli smesti se. Druga moja večerašnja gošća, neko ko je zaista ne samo meni mnogo drag, nego i svim zaposlima na naše televizije. I mi se onako interno šalimo, pošto je mnogo volimo, da će ona prosto postati ovdje stalno zaposleni. I to bi bilo sjajno jer ona je puna pozitivne energije. A i otkriće nam koju televiziju najviše voli. Jelena Jovanović, molim vas za nju gromoglasan aplauz. Draga Jecu, dobro mi došla. Bolje te našla, hvala ti na ovako divnoj najavi. Evo moram i ja da pozdravim sve zaposlene u našoj televiziji. Stvarno volim moje kolege. Mi se ovdje sjajno družimo kad god ja dođem. Lepo se ispričamo i stvarno su mi dragi jako. Rekoh ja, otkriće nam Jelena koja je njoj najdraža televizija, pa da čujemo. Ma šta smijem da kažem sad drugo? Naravno, obožavam našu televiziju. Naša televizija i čelni ljudi ove televizije i moje kolege, voditelji i urednici, i tekako od samog početka uz tebe i pružamo ti zaista veliku, kako prijateljsku, tako i poslovnu medijsku podršku. Apsolutno, još kada sam počinjala da se bavim muzikom, imala sam zaista ovdje sjajan tretman, tako je ostalo i dan danas. Ja ću se uvek rado odazvati apsolutno svakom pozivu, svakoj emisiji. To je, kao što si rekao, i poslovni, ali i prijateljski odnos. Drago mi je što je tako i moram da priznam našim gledalcima od tvog posljednjeg gostovanja kada smo najavljivali novu pesmu. Jelena mi je rekla, nemoj ništa da se brineš, čim pesma bude gotova, ja ti se javljam. Tako i bi u pola noći, negdje oko 12.00, kada je pesma bila gotova. Kada je pesma bila gotova, rekla je, Mirko, pesma je gotova, nađi prvi termin i ja sam tu. Tako je, tako je. Nova pesma zove se Ne valjam. To je samo u pesmi? Pa, ne znam. Dobar si čovjek. Ali ne valjam. Dobro. Pa dobro, čućeš tekst pa će ti biti jasnije onda. Hvala Banetu Opačiću, Dušanu Alagiću i za ekranizaciju. Hvala Grofu Milošu Tasiću. Hvala tebi što imam priliku evo i ovdje da je kod tebe premijerno izvedem. I nadam se da će se dopasti tvojim gledalcima. Komentari su sjajni. Ja sam ti javio nakon objavljivanja tvoje pesme na YouTube-u da kolege ovdje u našoj televiziji, onako u nekom slobodnom hodu, vrlo često je puste i oduševljeni su sa pesmom. E, to je ono što je najbitnije kod nas pevača. Da, to si mi javio i hvala ti na tome. To je najbitnije. Nije toliko bitno ni koliko se emituje pesma, ni ko je radio, ni ko je peva, koliko je važno da to prosto se narod zavoli i da poželi da je čuje i još najbolje da je pevuši onako sam za sebe. Pa što da ne i kolege kada počnu da pevaju na svojim nastupima, onda je to zaista dokaz da je pesma slušana. Jelena, hvala ti što si večeras sa nama. Pravimo žurku večeras, je li tako? Apsolutno, uvek. Aplauz za Jelenu Jovanović. Izvolite. Nastavimo dalje i preostao je još jedan gost za večeras. Dakle, tri sjajna pevača večeras u studiju naše televizije u okviru emisije Ispuni mi želju. Biće dosta premijera i pričamo i gledamo i slušamo nove pesme. Još jedan veliki prijatelj naše televizije, sjajan pevač, odličan umetnik, Saša Katančić. Aplauz za Saleta. Sale, moj dobri, dobro mi došao. Bolje te našo, prijatelj. Raspoložen? Ekstra uvek, kod tebe uvek ekstra raspoloženje, ekstra band, svaka čast momci, nadam se da će bude vrh. Pa svaka naša zajednička emisija je posebna, nekako drugačija, a opet su i tekako gledane, dobijali smo razne komentari i pohvale. Više ne smijem da te hvalim, svaki put kad dođem ja te hvalim, imaš ekstremno dobru emisiju, zato imaš premijeru od mene danas, kao što sam ti obećao prošli put i to je to. Hvala ti na tome i hvala u ime svih koji nas gledaju večeras, a ima ih dosta. Sale, nova pesma, novi spot, pričali smo prošli put kada si gostovao kod mene, najavljivali smo i eto da ne ispadne da samo pričamo, ništa ne radimo po tom pitanju. Radili smo među vremenu, radili smo spot, radili smo pesmu, Sale Nikolić je radio aranžman i muziku, Steva Simonović, naravno veliki mag, pisao tekst. Spot su radili momci iz Banja Luke, iz Pink BiH, tako da eto imat ćeš večeras premijeru pa vidjet ćemo kakvi smo. Za one koji ne znaju, pesma nosi naziv Istina za laž. Istina za laž, boga mi opasna naziv, a još bolji tekst. Promocija te pesme je bila skoro, nema koliko, dve nedelje otprilike. Dve nedelje, tako da. Zaista mnogo tvojih kolega i prijatelja je bilo, prošlo je fantastično, mediji su to propratili. Da li su se slegli utisci? Pa jesu, evo ja želim i ovu priliku da iskoristim, da se prvenstveno tebi zahvalim. Ti si moj veliki prijatelj, hvala ti što si bio i što si uveličao to sve. Hvala tebi. Pa bili su prijatelji, video si sam, bili su prijatelji, bilo je puno kolega i starijih i mlađih.
I drago mi je, pozitivne su reakcije na pesmu i sad ostaje da mi to eto, medijski propratimo i da vidimo šta će se dogoditi u budućnosti. Naša televizija i dalje uz tebe sa velikim zadovoljstvom. Pa hajde da pređemo sa reči na dela i da pogledamo više nego sjajnu pesmu i odličan spot našeg Saleta, dakle Istina za laž. Dobroveče i uživajte. Premijera za vas. Voleo sam onaj sjaj u tvojim očima, samo ti si svetlo bila u mojim noćima. Nisam ja, sam je s tobom on, al gledaš ga istim pogledom. Ne mogu još da verujem da više glas ti ne čujem, zbog tebe sam to znaš, menjao istinu za laž. Ako je ovo ružan san, zašto ga sanjam svaki dan? Bože, ne znam kako još sam normal. Ne mogu još da verujem da više glas ti ne čujem, a zbog tebe sam to znaš, menjao istinu za laž. Ako je ovo ružan san, zašto ga sanjam svaki dan? Bože, ne znam kako još sam normalan. Teško mi je još da priznam, ne voliš me ti. Ovaj život prema meni nema milosti. Nisam ja, sam je s tobom on, al gledaš ga istim pogledom. Ne mogu još da verujem da više glas ti ne čujem, a zbog tebe sam to znaš, menjao istinu za laž. Ako je ovo ružan san, zašto ga sanjam svaki dan? Bože, ne znam kako još sam normal. Ne mogu još da verujem da više glas ti ne čujem, a zbog tebe sam to znaš, menjao istinu za laž. Ako je ovo ružan san, zašto ga sanjam svaki dan? Bože, ne znam kako još sam normalan. Bože, ne znam kako još sam normalan. Aplauz za spot, molim vas, i za odličnu pesmu našeg Saleta Katančića. Sale, želim ti puno sreće, mada je pesma i tekako već zaživela, kod nas se uveliko vrti. Pa jeste, evo, pre neki dan je bila hit dana na Bum Bum Radiju. Pričaju mi ljudi sa Bum Bum Radija da je stvarno ljudi traže. Mislim, još tu nije krenula ta promocija kako bi trebalo. Ja se nadam tek za koji dan da ćemo da rešimo izdavača. Ono, zvaničnog izdavača, pa ćemo onda i da krenemo u neku jaču malo medijsku kampanju, što se tiče same pesme i spota. Dugo se čekalo na tu pesmu, ali ti ne časiš časa i u pripremi su još dobrih i kvalitetnih. U pripremi je još jedna pesma, ajde, odaću ti da je u pitanju muški duet. I bit će jedan moj veliki prijatelj, će to otpevati sa mnom. Biće dobra pesma, ali o tom potom, to ćemo tek na jesen, sad ćemo da promovišemo, tako je, sad ćemo da promovišemo ovu pesmu, pa ćemo da vidimo. Bravo. Dakle, pišite nam na stranici Ispuni mi želje, očekujemo vaše muzičke želje, pitanja i komentare, a mi ovog trenutka krećemo sa tom live ili ti živom svirkom
Tijanice, pošto si najmlađa, potpuno je logično da ti otvoriš. Na mlađima sve to. Tako je. Može. Može. Pa možemo li da krenemo sa pesmom Nagovori, na primjer? Može. Vi se slažete, momci? Kako da ne. Pevački mikrofon je tu. I aplauz za našu Tijanu. Tijana, izvoli. Nagovori, bela žena, ciganina da ne luta drumovima, nagovorila. Nagovori, otacina, da ne pije s kumovima samo tebe. Nisam mogla ja nagovori majka svog jedinca da se ženi, da u vojsku pođe s prvom lastom sa jeseni. Samo tebe nisam mogla ja nagovori ljubav ratnika da frustira srce bogataša, da sirotu dragu gira. Samo tebe nisam mogla ja. Tijana, slobodno nam se pridruži. Što si mi nešto stidljiva? Kao da si prvi put kod mene, neću da mi budeš tako ozbiljna. Pa nisam stidljiva, čak i malo da se raspevam. A da se raspevaš, da. Dobro. Pa dobro, ovo sad, pa 21 sat, taman je vreme kada je onako glas. Pa dobro, polako, ja sam spavala do kasno pa. Radi se dosta. Da. Pa dobro, vidiš da neko ko ima 17 godina. Lepo, Boga mi, evo ja sad baš pričam o ovoj. Je li baš lepo? Hvala. Odlično. Pristižu već vaše poruke. Srećan pozdrav za sve goste. Odlična emisija, još bolji gosti. Pozdrav za orkestar. I da li Jelena može da otpeva pesmu Cvetak za novetak? Pita Jelena iz Novog Sada. Može, može, naravno. Može? Pa kako ne? Kako ne može? Jel da može? Jel može? O, bravo. Nastavimo dalje sa dobrom muzikom. Dakle, Jelena Jovanović, uživo za sve vas i pesma Cvetak za novetak. Uživajte. Šetam, zbijam šalu za novetama, to njima nije pravo, pa mi kažu da sam đavo. Sa momcima kada šetam, zbijam šalu za novetama, to njima nije pravo, pa mi kažu da sam đavo. Ja sam cvetak
Eto, bravo momci. Orkestar Ambasador je večeras tu. Slobodno nam se pridruži. Kako se, viš kako si ti to lepo uvežbala i leva i desna, pa ono kao mir u svetu. Neću da vam se pridružim, lepše mi je tamo na sceni. O, da bi reče, znači mi smo nebitni. Nisam to rekla. Ja bih da nastavimo da pevam. Jako si mi bitan, jako si mi bitan, nemoj da brinuš. Dvoji se tako smuvali, znaš. Baš si ono... Opustio sam se koliko ti... Da. Ne mogu ja više to izokola. Znaš, mnogi me pitaju, pa kako ti izdržavaš mnoge lepe devojke u tvojoj emisiji? Šta bre mnoge lepe devojke? Jelena je najlepša, onda... Pa ako već... Ako već muvaš, onda muvaj ljubomorna. Do kraja. Da, jesi ljubomorna? Nisam. Nisam. Ja vidim ti očima da laš. Dobro, pristižu i dalje vaše poruke, zaista sve sami komplimenti i komentari. Evo za Sašu. Pohvala za spot, srećan pozdrav za odličnog pevača Sašu Katančića od Vesne iz Bijeljine. Da li može pesma, samo da vidimo koja, Istina je druže? Može. Može? Pa šta kažu momci? Kako da ne. Kako da ne. Nastavljamo dalje sa dobrom muzikom. Saša Katančić za sve vas. Istina je druže, istina je sve, noćima ne spava, otkad nema nje. Otišli si sa njom, lepi sni, ostali su košmari. Istina je druže, istina je sve, noćima ne spava, otkad nema nje. Otišli su sa njom lepi sni, ostali su košmari. I zato plačem, Boga molim, da je vrate jer je volim, sve ću dati samo da ne budem sam. Daću samo malo sreće, znam da vratiti je neće. Imam ljubav, ali kome da je da. Zato plače, Boga molim, da je vrate jer je volim, sve ću dati samo da ne budem sam. I daću samo malo sreće, znam da vratiti je neće. Imam ljubav, ali kome da je da. Istina je druže, voleo sam nju, a sad je nemam, nemam ni u snu. Tek sad vidim kako je bez nje, ona mi je bila sve. Istina je druže, voleo sam nju, a sad je nemam, nemam ni u snu. Tek sad vidim kako je bez nje, ona mi je bila sve. I zato plačem, Boga molim, da je vrate jer je volim, sve ću dati samo da ne budem sam. Daću samo malo sreće, znam da vratiti je neće. Imam ljubav, ali kome da je da. I zato plače, Boga molim, da je vrate jer je volim, sve ću dati samo da ne budem sam. I daću samo malo sreće, znam da vratiti je neće.
imam ljubav, ali kome da je nam? Da ću samo malo sreće, znam da vratiti je neće. Imam ljubav, ali kome da je nam? Imam ljubav. Ali kome dajem na... Kakav aplauz, kakav aplauz, sale, sjajno, sjajno. S običnom vodom je svira. S običnom vodom, a kako je kada je voda sa kiselom? Obična voda i kisela. Čuo sam, sve mi je jasno. Moram da ti priznam, ne znam koliko si mogao da primetiš, Tijana je ovako gledala dok si pevao i zaista sa uživanjem pratila kako pevaš, što je i sasvim normalno mlađe kolege i da nauče nešto. Pa dobro da nauče, ono, vidi se da je ona već pevačica, vidi se da devojka radi, ali dobro, čovjek se uči dok je živi. Apsolutno. Ja sa 38 godina i sa 24 godine karijere pa učim još uvijek. Tako je. Tijana, da čujem tvoje komentare. Stvarno svaka čast, ja sam se naježila više puta dok je pevao. E, to je jeste suština, to je treba. Djeco, tvoj komentar. Ja znam kako Saša peva mi se ježa, odavno, još pre 8 godina se znamo. 8 godina se znamo, tako da ja šta bih tu dodala. I svaki put iznova ga je zaista lepo slušati. Naravno, ja stvarno volim da slušam. Dobro. I njegovu boju volim i naravno tehniku. Hvala je. Plava boja ti lepo stoji. Da, pa. Viš kako znam što treba ti kažem. Jel vama lepo? Divno. Sigurno? Tijana, daj da te čuje malo, nemoj da... Odlično! Odlično! Ali iz petnih žila, onako, odlično! Bravo! E pa, pošto sam te prozvao, prozivaju te u pozitivnom smislu i naši gledalci i naša publika. Tijana jeste mlada, ali zaista lepo peva, kaže Dragana iz Beograda. I da li može pesma Beli se beli od Lepe Brene? Može, naravno. Može? Može. Momci? Može? Može. Tijanice, izvoli. Ambasador, orkestar, izvoli. Ako sam ikad tebe lagala, nek mi to bude laž poslednja. I ovu suzu beli biser moj, i to mi uzmi, i daj ženi toj. Beli se, beli moj, beli biseru, reci mu, reci, ja sam na umoru. Beli se, beli moj, beli biseru, reci mu, reci, ja sam na umoru. Svaka me sreća tri put proklela, i ovu suzu beli biser moj, i to mi uzmi, i taj ženi toj. Beli se beli moj, beli biseru, reci mu, reci, ja sam na umoru. Beli se beli moj, beli biseru, reci mu, reci, ja sam na umoru. Bravo Tijana, bravo! Zaista je ovdje veselo kod nas. Tijana, smo naučili da te čujem kako? Odlično! Odlično! A kako je Slavka iz petnih žila, odlično! Bravo, sve učimo polako, dobro smo raspoloženi, verujem i vi, poštovani prijatelji, svi vi koji nas pratite širom sveta, naravno, ostanite i dalje uz vaš omiljeni program naše televizije. Mi se družimo sa vama svakog ponedjeljka od 21 sat, tu su tri reprizna termina. Prvi reprizni termin utorak 14, drugi četvrtak 14 časova i posljednji treći nedjelja od 30 časova. Ako želite sa nama da se družite, možete to učiniti jednim lajkom na stranici Ispuni mi želju. Tamo pišite, pozdravite nekog, poželite neku muzičku želju. Ono što je najbitnije jeste da ste dobro raspoloženi i da i dalje nas volite u tako velikom broju. Ha zmaju! Ha zmaju!
A ništa sa idiota, sve iz glave. Mislim, ja sam najveći... Ja moram kažem samo jednu stvar. Kao što se neko rodi za muziku, da bude svirač, pevač, tako si se ti rodio za ovaj posao i tu nema priče. Sale, neko će stvarno misliti da sam te potplatio svaki put kad Nije dođeš u emisiju. Majke mi rođene, ja to gledam i kod mene kad si bio na promociji, bifla čovjek, tap, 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 kad je stao, ja ne znam šta treba kažem. Ali smo zato dobili aplauz. Stvarno je bila sjajna promocija od prostora i ambijenta do atmosfere. Jedna lepa žurka, druženje i sa kolegama i sa prijateljima i bilo je fantastično. Dobro, mislim ta pesma i zaslužuje takvu promociju. Trudili smo se koliko smo mogli sad. Da. Znaš šta, Sale, sad ne bih ja da privatizujem ovu emisiju, moram da iskoristim priliku sad da... Opet, iskoristi priliku. Iskoristi moje, ma. Dobro, da postavim tvoju suprugu, ona nas gleda. Ne znam da li ste upoznali njegovu suprugu, prelepa je i predivno jedno stvorenje, tako da je mašemo. I eto, prvom prilikom da se družimo, pozdrav je puno, a i mi je pozdravljamo ovdje iz studija. Evo i ja je pozdravljam puno. Eto, lepo. Jelena, pozdravljate Svetislav iz Zrenjanina. Kaže, da li Jelena može da otpeva Kralj ponoći? U što volim tu pesmu? Svarno? Može. Gledalci znaju šta da izaberu. Pa hajde da čujemo i tu divnu pesmu. Ne sumnjam da znaju. Pa tako, ali ovaj mikrofon. Na ovaj ćemo mi da pričamo. Izvolite, Jelena Jovanović i Orkestar Ambasador. Tačno se vidi da voliš ovu pesmu. Mnogo. Jel ga je promenilo srce tvoje? Koga? Pa, njega. Nema. Nekog iz masa. Nema.
Nema. Pa dobro, onda sam ja krenuo u pravom trenutku da budem nekako prisniji s toga, bliži. Dobro, treba još da se udvaraš. Jel da? Da. Voliš udvaranje? Obožavam. Pa koja žena ne voli udvaranje? Dobro. Da šta, da krenem kući? Ali mnogo sam romantična. Možda ne delujem tako, ali baš sam mnogo romantična. E, znaš kako je Jelena romantična? I tekako voli da riba po kući. Inače, najviše voli da... Ne, pa jeste. Znači, na sceni je zaista onako i upečatljiva i dominira i atraktivna, a najviše voli, znaš šta da... Neću u detalj. Najviše voli kupatilo da sređuje. Da li veruješ? Postavio se. Jel da? Javlja se. Javlja se. Javlja se. Eto, ja ti kažem nešto u poverenju i ti odmah to. E sad će sve novine da pišu. Jelena u slobodno vreme u kupatilu. Dobro, ja stvarno volim da ribam, pa šta je tu loše? Pa ništa. Mislim, ja ne volim da sređujem ormar, ne volim ja sad sve da radim, ali ne znam, ribanje me baš opušta. Pa dobro, mislim, ne iznenađuje me to za tebe. Pa dobro, je akustika u kupatilu, jel, isto za pevanje. Pa naravno. Dobro. Tijenice, radiš li ti nešto po kući ili te mama i tata još uvijek štite? Radim stalno. Jel da? Pa dobro, to ne baš tako često, više radi mama zato što sam ja uvijek umorna. Uh-huh. Ali kad mogu ja radim. Pa nije baš. Ima 17 ljudi polako. Znaš polako, znaš da ima vremena. Ima vremena, znam da kuvam. Stvarno? Da, znam. Ja nisam znala. Ne znam možda sve, ali znam. Pa bravo. Sale Kotlić, Rošti. Pa ja kuvam bolje od bilo koje žene na svijetu. Znači nijedna žena ne može, kuva nijedna sa mnom jer ja kuvam sve. Od pasulja, supe. To ne znam, neki komplikov, sve rinflaj, što je to. To, pošto mi je žena Sremica, to je kod tako mene. Tako je, naša. Do kotlića sa divljači, pa ne znam, pasulju, kotliću, pa riblja čorba. Uh-huh. Sve, ja obožavam da kuvam, volim kuhinju i ne razumem muškarce. Da, ne razumem muškarce koji u tome ne uživaju, to je... Najbolji svjetski kuhari su muškarci, yes, tako da yes. Meni to stvarno predstavlja zadovoljstvo i ženi uopšte ne dam dolazi u kuhinju. A dobro, čekaj, interesuje me, a kada kuvaš, da li pevaš onda? Pa ako imam dobrog belog vina kući, onda pevam. Aha. Ako nemam, onda slabo. A, dobro, poštujem. E, pošto smo spomenuli Srem, eto kao da smo ih dozvali. Ovdje je kod nas žurka, dobro se provodimo i uz vas večeras. Pozdrav za sve goste, posebno za našeg Sašu iz Krčedina, ekipa iz Krčedina. Da li može pesma Kraljice moga srca? Naravno da može, kako ne može. A pogotovo za Krčedin. Pa za moj Krčedin mora. Pozdrav za sve u Krčedinu i za sve gledalce naše televizije. Nastavimo dalje sa dobrom muzikom. Uživajte. Umoran od noći, slomljen od života, na mome odelu, tragovi od kiše. Javi se ljubavi, znaj, ne mogu više, otvori mi svoja vrata. Ja sam čovek koji kuca, meni sluga što se moli, zarobljeni što te voli i kraljice moga srca, otvori mi svoja vrata. Tražim te pred kućom, gdje si nekad bila, prozori su tvoji, noćas otvoreni. Javi se ljubavi, zaj, teško je meni, otvori mi svoja vrata. Ja sam čovjek koji kuca, verni sluga što se moli, zarobljeni što te voli, ti kraljice moga srca, otvori mi svoja vrata. Thank you.
Ljubavi su mnoge, hvala Bogu, kroz moj život prošle. Samo ti si bila jedina i prava. Umoran sam ljubavi i meni se spava. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovjek koji kuca. Veni sluga što se moli, zarobljenik što te voli, ti kraljice moga srca. Otvori mi svoja vrata. Bravo, majstore. Dragi Sale, ako ovako pevaš u 21.50, kako pevaš oko 03 ujutru? Morate kažem, nešto sam ekstra raspoložen danas. Primećujem. Majke. Osmeh na licu, zadovoljan. Stvarno se vidi da si jako... Baš sam raspoložen nešto i baš mi se peva i mogu bi cijelu noć ovako sad. Odlično, ko zna kad ćemo da završimo? Nema veze, kad ti kažeš. Dobro. E, Tijenice, pošto su moje kolege tražile jednu sjajnu pesmu, a i ja volim tu pesmu, ja bih sad nekako to da mi malo improvizujemo, da nam se Boki ovdje pridruži, pa da probamo malo uz harmoniku tu pesmu onako. Pa kako oni kažu? Šta kažeš, Boki? Hoćeš ovdje kod nas malo da se slikaš lepo? E, tu je pevački mikrofon za moje drage kolege, to je ta pesma Ako treba da ukradem. Onako uz harmoniku ćemo samo malo. Ako treba da ukradem, da ubijem i da slažem, ako treba mogu to. Ako treba da te ljubim, kad me prevariš da prećutim, ako treba mogu to. Samo ne daj Bože praznu kuću, da te nema u njoj. Samo ne daj Bože da mi odeš, da mi odeš njoj. Samo ne daj Bože tu samoću, da osedim u njoj. Samo ne daj Bože da doživim, da mi odeš, da se vratiš njoj. Bravo, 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 bravo. E, Boki, pošto sam te sad ovdje izveo kod moj... Tu, da. Za mog dragu kolegu, za kog ste svirali na tonskoj probi jedno kolo, možemo li to kolo da ponovimo sad kako u emisiji? Kako da ne može? Jel može? Kako da ne može? Izvolite. Ambasador orkestra, specijalno. Ambasador, bravo momci, kako smo dobro raspoloženi, upravo je Sale, nekako pršti sve od pozitivne energije. Pa, da.
Ju, što si mi skroman. Ne, nego jača ova voda pa me malo, znaš... A, radite, vozate malo. Dobro, poletarac. Tijenice, ovo je zvučalo malo čas fantastično. Meni je žao što celu pesmu nismo otpevali, a bit će prilike. Biće prilike, da. Možda i kroz ovu emisiju, ali tu su emisije koje slede, pa ćemo se družiti. Tamo ni nova pesma. Na svaki put skraćuje emisiju, samo da znaš, tako da na kraju ćemo pevamo svi po jednu i dosta. Što ste bili moji gosti, hvala vam, bili ste divni, prijatno. I tako, dobro. Šta najviše zamerate sebi? Iskreno. Pa ne znam sad, ja sam baš samokritična, tako da dobro. Dosta stvari zameram na sebi. Pa ne znam sad na šta misliš konkretno, tipa za muziku ili ovako? Generalno. Pa ne znam, mogu da zameram sebi ako nešto ne izgleda dobro, frizura, šminka, bilo šta, mogu da zameram ako nešto neka dobro ne otpevam. Neka tvoja osobina koja ti se ne dopada kod tebe? Osobina? Uh-huh. Pa sad ne znam, možda ljubomora. Jel da? Da. Dobro. Pa meni se ne dopada, dobro, u stvari lažem, meni se dopada. Moje ženi se ne dopada što mnogo sedim u kafani dugo, ali ja to smatram nekom pozitivnom stvari. Dobro. Pa ne znam ko mene šta, možda zato što sam tvrdoglav mnogo. Da? Jako sam tvrdoglav i jako sam uporan i kad nešto krenem idem glavom kroz zid, pa taman ne bi u pravu, ja idem tako i to je to. Dobro. Jeco? Moja emotivnost. Da, to zna nekada bude i vrlina, ali vrlo često u ovom surovom svetu i mana. Jeste, jeste. Uh-huh. I stvarno se borim sa tim i pokušam, mislim, dobro, ja jesam očvrsnula što se kaže, ali to je moja priroda prosto, da sam, eto, previše emotivna, previše senzitivna, tako da mislim da to, kao što si rekao, može biti vrlina, ali mnogo, mnogo puta može biti mana. Generalno gledaš da su svi ljudi identični kao ti, da je sve ružičasto. Jeste. Uvek to dečija logika i dečije razmišljanje i nadam se da će... Mislim, negde je to dobro da kažem, dobro. Ali volao bih da se to ipak malo promeni. Teško da će se to promeniti. To je nekako, pa izgleda da neće. To je tvoja osobina, ali mislim da treba budeš ponosna na tu osobinu. Jeco, pevamo Krčma u planini. Opa! Ja? Da. Dobro, može. Može? Ja joj mnogo volim. Ajde da pokušamo i to. Nastavimo dalje druženje sa vama. Ostanite uz program Naše televizije. Ima jedna krčma u planini, vide joj se svetla noć u dolini. Ko to pali svijeće i po krčmi šeće, to je lijepa Mara, čistaro krčmara. Bravo, momci.
Mi nastavljamo dalje. Ako ste se baš ovog trenutka uključili, ja ću vam poželiti dobroveče i dobrodošlicu. Ako nas gledate u premijernom izdanju, ako nas gledate u repriznom, onda dobar dan. Jel tako? Tako je. E, sada ćemo napraviti jedan miks pesama. Miksić, onako, MC Hammer, MC Lud. Da? Jedan miks dobrih i kvalitetnih pesama. Možete svo troje ovdje ispred ambasador orkestra da čujemo šta ste to pripremili. A onda nakon ovog miksa pesama jedan kratki blok EPP-a. Nakon reklama pogledat ćemo premijerno i novu pesmu i novi spot naše Jelene Jovanović. Dakle, jedan miks pesama, reklame i spot Jelene Jovanović. Dakle, momci, devojke, izvolite. Ja ću u sredinu. Može. Noćima već zamišljam da si sa mnom ti, jer vizija si moje ljubavi. Ti pun sebe prolaziš, odaš ne zastajkuješ, a mene čak i ne primećuješ. Nisam ti metar od tebe, a ti me čuješ, otmeš mi usta iz grudi, pa drugu zagrliš i miluješ. Nisam ni metar od tebe, a ti me ne vidiš i ne čuješ. Otmeš mi usta iz grudi, pa drugu zagrliš i miluješ. Oh! Sve ove dane čekam da mi svane, da vidim tvoj dragi lik. Ja sve ove dane tješim ja rane, a bola više sam od njih. Jednom si rekla, nikad porekla, da je čika Sale jedini. Mene si zvala, a srce dala drugome da ga isprosi. Ako bi rekao, čude nas se dese, pa Miljanska mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Ko bi rekao, čude nas se dese, pa Miljanska mostove odnese, da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Da ne mogu tebi doć, da ne mogu ulicom ti proć. Osjećaš dušo, promašaj naš, srce za srce neće da čuje, šta se tu može, šta je tu je. Srce
srce neće da čuje šta se tu može, šta je tu je. Nevera moja, bio si ti zabluda moje mladosti i ničega nema među nama ni duge ni radosti. Nevera moja, bio si ti zabluda moje mladosti i ničega nema među nama ni duge ni radosti. Da li si mi verovala, ženo jedina? Da li si mi verovala, da li si praštala? Kad sam tebi dolazio mrtvu mora. Da li si mi verovala, da sam bio sam? Ne, ne, nikad nisam sam. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina. Prevarit ću, duša, prevarit ću.